Šteta što ovo neko nije snimao. Kad budem priču, niko mi neće verovati. Ludice, šta kažeš, Mitre? Tera te gledaš, pa te priča se i engleski strani jezici, vidim produkcija, putovalo se. Ima svega. Svega ima. Kad ima... rekli početkom septembra. Da, da. Ti daj, uzmi i daj otkaz u klubu, dođi na premijeru, to je to. Pravit ćemo premijeru u Londonu, tako da. Da, da, da. Još bolje. Dakle, ja sam malo provalio nešto iz ovog trelera, ko je otet. A ti misliš da si provalio? A, da. Nismo baš sve otkrili. To nije sve na prvu, pa nije, pa počne. Ti bi džabio rejti, nije baš sve tako prosto. Tako je. Mogu li da, ne znam, sad smo počeli pričati pred kraj, ubacili su ovu jednu repliku. Mogu da ispričam foru za tu repliku? Naravno. Ovo što ste ubacili na kraju trenera. To je bio jedan dan snimanja kad su se dve ekipe podelile. Jevramović je otišao sa A ekipom da režira na drugom setu, a mi smo završavali jednu sekvencu kao prolaznu sa B ekipom na drugoj lokaciji i to je bilo već 3-4 ujutru. I ja sad iz fore kažem ovom našem reditelju B ekipe Ljubi, rekao, brate, daj da napravimo foru za Avramovića, rekao, kad bude u montaži, on ima jedan kafić gde voli da sedi tamo u Mirjevu i ja, kako idemo u sceni Maraš i Baća, ja kažem kao Marašu, brate, šteta što ovo neko nije snimao, kad budem pričao ovim u Amsterdamu, niko mi neće verovati. I kao, to je više bila fora kao za njega kad bude slušao u montaži, kao ha, ha, kao i... I da to izbacimo. Da, i da to se naravno izbaci. I oni, vidiš, ubacili su u trailer. Sad ne znam si čuo na kraju kad ide ovaj špica. Ali su samo ste isekli, ali dobro i treba, mislim. Pa da, samo je ostalo, šteta što ovo neko nije snimao... Kad budem pričao, niko mi neće vjerovati. Da, da, ali to je bilo namenjeno njemu u montažu, jer on kapira foru, da. Dobre, ja sam sad... Ja da krenem anegdot. A što kažeš, A ekipa i B ekipa, to je kao A bolji glumci, to A, B... Ne, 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 nego A... Kao podale, ne znam se, jednako A i B. Okej. A 1 i A 1.1. Da, okej. E, ajdemo sad nastavak, imam neke vide ovdje iza scene, šta se dešava, da eto malo zagolicamo maštu, ima i nekih privatnih snimaka telefonom, evo malo kao prvi mi piše iza scene. Miter, ja se spremamo za Južni vetar 3, pošto su iskulirali za Južni vetar 2, a može Južni vetar 3 u Londonu, ja sam fudbalski menadžer, a mene dubio. Njega menadžeriše i vi mene ubijete odmah. Može mene dubijete odmah. Pa zajedno, bolje zajedno. Ne, ne, ti ne možete i mene bolje nekako odmah roba. Gde tebe dubio, brate, budući je zvezda. Mene možete odmah. Bukvalno film počinje tako što ti ovako ispadeš iz kadra. Tako je. Da, znači, ali bukvalno. Južni vetar 3. Može, da. Ajde vidimo šta piše iza scene. Da dobiješ kao, znaš ono, tri tačke kao i to je kao deo špice, kao treći deo. Laser, onaj, i to je to. Da vidim iza scene šta se dešava. Jer odmah ljudi, znaš, ti kad gledaš film, nemaš pojma šta je iza. Da, ja čekam sada da počne film. Viš kako to intrigiraš, malo podgrevaš publiku. Dosta je bilo teško snimanje, stvarno. Baš je bilo teško i komplikovano i on nikad teže snimanje. Ja sam se ono oporavljao neko vreme posle toga. Jer zaista je zahtevno, te teške lokacije, logistički nepristupačne, onako, znači, dok dođe tehnika, dok dođe ljudi, baš smo se onako, stvarno smo se potrudili da napravimo najbolji mogući. Bravo. Anja, kako je tebi iskustvo sa njima? Meni je bilo strava iskustvo, to je bila moja prva pesma i ja sam zajedno sa tim koautorima, sa Novakom i Veljkom, s kojima sam to i pravila, mi smo to i pravili za Južni vetar. I negde mi je inspiracija bila to da bude iz ženskog ugla ta priča, pošto je film pretežno, da kažem, muški, ima puno muških likova i zaplet je između njih dvojice i njihovih dogodovština. Ja sam se stavila u poziciju žene koja kao živi možda s tako nekim, koja se ne vraća kući, koja nije tu, nema ga kad se budi. Ona i to. I onda smo napravili tu pesmu i ja sam poslala Bikoviću. I on je rekao, kao, slušat ćemo ja i Avramović. I onda su oni slušali 150 nekih raznih pesama i tu su birali pesme. I onda je Avramović čuo pesmu i rekao, kao, šta je ovo? I Biković je rekao, pa to je Anđelina pesma i njemu se to dopalo i jedna od izabranih pesama je bila ta. Tako da je sve krenulo neko jako prirodno i neisforsirano, neusiljeno, nego se prosto desilo. Mi smo imali najlepšu moguću nameru da napravimo tu pesmu za neki film koji je obeležio realno jedan vremenski period u našoj zemlji. I onda smo ušli u to snimanje spota
i mislim da smo napravili jako lepu priču. Lepa nam je bila i saradnja, oni sve rade vrlo ozbiljno i ne znam, ne bih imala ništa drugo da kažem, osim da sam jako zahvalna što je moja prva pesma izašla baš na kanalu Južni vetar. Lepo, oni su sad postali izdavačka kuća, svi sad rade pesme za realno Južni vetar, ti je utrkivanje, ko će pre tu da... Ja sam sad stvarno, mislim, stvarno smo... Ti si negdje Saša Popović. Ne, pa bukvalno, znači, ne znam, ja mislim da imam 1000 pesama, pa bukvalno. Ja se imam šanju i meni, pa evo znači. Ali to je toliko divno, zato što on ima sluha za neke mlade ljudi što im daje priliku... Evo, menja imidž, afro frizura, prelazi u muziku, to je to. Ne, stvarno sam teo da iskoristim sad ovo posebno ovaj period dok još film nije krenuo, stvarno da, što kaže Anđela, da damo priliku nekim mladim autorima da se, da eto, na našem kanalu koji eto prati i dosta ljudi i sve to, da ako su se već potrudili, radili pesmu i spot, zašto im ne bi dali priliku, eto. Ne, ali stvarno, odlično. Mislim, ali dobro, postigli ste to da ste brend, da sad ljudi prave namenski za to kao nek... Kao naš kad radiš muziku za James Bond, praviš nekako za James Bonda. Ovo je sad, pravi se muzika za Južni vetar. Pa meni je drago što inspirišemo i toliko mladih ljudi. Zaista to je potrebno, je ozbiljeno trudo i snimiti to i studio i pesma i spot i sve ostalo. I mislim, bolje da i mladi svi tu neku energiju koju imaju tako kreativno nekako kanališu i da se bave tako nekim stvarima nego neki slažem. Da, najzanimljivije što u stvari inicijativa došla od strane tih muzičara. Izvođača, pa jesu. Mi, je li tako, tebi su slali pesme posle prvog dela koje su bile tema filma, neke replike. Bukvalno su o likovima iz filma. Da, o likovima iz filma, o situacijama iz filma. Znači, to ih je inspirisalo. Ima neki klinac, to sam, na primjer... Sad ću ja. Izbacio podel koji je, na primjer, samo iz serije Sparta, kad kaže ej, napravio ceo mix, celu pesmu napravio da je samo ej, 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 ej. Znaš kako je dobro. E, sad, scena sa snimanja, molim vas, Miloš Biković i Miki Manojlović, eto, kako kada predstavljaju scenario, onako, bez sugestije reditelja, kako bi ti ja glumili otprilike? Da vidimo. Znači, Avrame, ovo je kada bi bukvalno igrali ono što je napisano u scenariju. Užas. Ovo je nastalo na snimanju serije Južni vetar i bio sam, to je već bilo pred kraj snimanja, kad sam već bio gotov, nije mi bilo dobro, nisam mogao dođi na snimanje. I onda su Miki i Miloš snimili to, eto, kao da me malo izezaju, a i da me malo raspolože, jer je bila scena ta kada, kao, zagrle se, otprilike je stajalo u opisu, car i Mare se zagrle i zaplaču. I evo, sad to je njihovo. Kako to izgleda kad bi stvarno čitao tekst? To izgleda, kako bez mene to tako izgleda. Prego što krenem ponovno Mitra da rešetam, da vidim režije, imamo prilog Biković i policajac, to je probijanje neke rampe već naše akcijne scene, da spremite taj prilog da vidite kako to izgleda. Miško, a... Možete ceo film da pustimo. Pa gdje ceo film, šta ovo je samo... I onda poslednja scena... Kuša traje film, prilike, traje 90 minuta bar. 2 sata i 5 minuta. Brate, to je to. To je 7. Za sve pare. 2 sata i 7. Top. Ti više, znaš šta snimaš? Drugi deo serije snimate... Pa znaš šta, seriju, drugu sezonu ćemo sigurno snimati, ali verovatno ćemo malo sad to da pomerimo zbog iz lepih razloga, a to je što ćemo možda imati neke strane glumce koji će učestvovati, to može Avramović da kaže. Pa da, ne bih još sada sa imenima, dok to stvarno da ne izmolerišemo. Reći neko bez veze ime, pa ako ne dođe nema veze, ako je jako super. To je bolje uvek kažeš neko bez veze ime, igra, lupiš, izmisliš. Anthony Hopkins. Kako je to nije, kaže Anthony Hopkins pa se ne poje, bolje kažeš nekog, ono, karatistu lošeg iz Koreje, a moćno zvuče kao igra mi strani glumac, jer danas je su. Lee. Kao i kao, wow, stvarno je to. Ne, stvarno imamo, eto sad mislim da će te vesti biti ubrzo, treba da samo potpišemo te neke ugovore i da to bude definitivno i onda da možemo da to javno objavimo. I tek treći deo. Mislim, radimo na tome da ta sa druga sezona serije bude i globalni projekat, znači da ne bude samo regionalni. Tako je. A tebe ubio, tako? Tebe ubio. Mene ubio, početka, najmest ti nastavi, nosi moj taj teč. U svakom filmu i u svakoj sezoni, znači moraju bar jednom da ga ubio. Tako, to je bilo top. Ali svaki sam ubija ja na drugom zadatku. Da li ste znali da je Ognjen Anđelović ubijen 7 puta? I da se ne zna sam bio u filmu, to je to, potrošim vreme, nema veze. Idemo sad, jer smo spremili taj... Vidiš kako se snimaju akcijne scene. Vidiš koliko ti misliš stvari kao Baća i Maraš, kao ludilo, pogledao. Vidim kako probija ogradu i udara nogom policajca.
a neka strunja... Šuto Pandura, jesi to stvarno ti? A jes, ja mislio da je ko s kacigo, majke, na stari kozac, ti si opar. Smo snimali nas dvojica. Ovu, ovu sekundu, pa to je ušlo u film, mislim. Jeste. Mislim, ovo je s telefona, a ovo su da, sa snimali kao slow snimao, motion da. Telefonom. Mislim, sigurno se da je bolja slika u filmu, ne vrde baš. Da, da. Malo, malo. U filmu se ne vidi... Vrdi pi malo bolje. Ne, ali ni u filmu ti se ne vidi ova strunjača, jako se malo vidi. Pa, do, ja zamislim se vidi strunjača. To je bilo dobro, jer postoji takav film da se sve vidi. Postoji. Jel da? Postoji. Ranije kada uzimaš ono video klubu, ono, znaš kad stignu oni... Da. Ona, C filmovi, ona, znaš, mislim, oni tu i, na primjer, sećam se baš kada sam kao klijent gledao film gde da u svakoj drugoj, trećoj sceni se vidi strunjača neka ili... Da, da neko padne da ga udari. Ne, imaš scenu da neko pada sa zgrade i da bukvalo u kadru vidiš onaj, onaj krov strunjače na neki način na koji je pao onako. Pa dobro, pa da, da, da ne misliju da bi se stvarno nešto desilo.